daha dur. A građani putem portala 1 su pitali da li moguće da se obezbede klupe ili nešto za ovi koji čekaju na infektivnom odeljenju ili bilo gde. Jel može da se obezbedi nešto da oni ne stoje? Ako smo obezbedili respiratore koji koštaju ne znam ti koliko desetina hiljada, sutra već ćemo da obezbedimo klupe. Ljudi su donosili danas vodu da ljudi da se umiju, da piju. Sve što treba neka nam kažu građani. Tražimo pomoć od svakog. Svaki savjet nam je dobro došao. Nismo mi toliko pametni da sve znamo. Zato molim građane da budu smireni. Imamo elemenata za to. Evo, vidi se, i vojna bolnica se formira, respiratori, tu smo svi mi i šta god misle da treba, neka kažu. Neka nam kažu, obezbedit ćemo sve, ali moramo da se borimo.